Anđela, zašto psuješ i vređaš ljude samo da bi se dodvorila Bojani? Nekako si počela i njene stavove sve da prenosiš. Ne, apsolutno. Ja sam od početka imala svoje stavove. Čak i ne iznosim neke stavove što mislim da bi trebalo da krenem da iznosim. Ne znam što čutim. I dalje sam blaga prema nekim ljudima što ne treba ovo što da bude tako. Tek ću ja da iznesem svoje mišljenje ostalim ukućenim ovde. Bude li me neko dirajte kako ću im vratiti tri puta više. Uzimaju mi prvi porodicu usta. Ja nikoga ovde ne diram. Nikog nisam, evo nek sad kažu ovdje, da sam nekog prvo uvredila, da sam nekog ja na prva skočila ovdje. Apsolutno, ni na koga ja nisam skočila ovdje. Prvi mi pominju... Ajde da vas završi pa... Ne meše se otići na vašu svađu. Priče ti ja te slušam. Prvi mi pominju porodicu, prvi skaču na moj i Bojanin odnos. U stvari zapravo Bojanin i moj odnos. Tako da ne želim da... Ne znam šta ovim ljudima ja trebam da dokazujem, šta trebam da dokažem. Ja i tekako sam imala neki stav svoj. To da li psujem ili ne, ako oni meni vređaju me najstrašnije, naravno ću ja njih da uvredim na neki način. Kako oni mene, tako ja njih. Znači, tri puta više i to je to. I trebam još gora da budem i tek ću da im jm. Tako da, eto. Ne želim uopšte da... Pa da... Pa mislim, ne, šta trebam sad da kažem? Ovo što Bojana ne utiče loše na mene, ja sam takva od početka, ja sam ovdje od početka, takva... Tiše! Ne znam što su bacu ovaj monstrum sad, pričam tebi Milane sad. Tako da, ona mene ne utiče apsolutno loše, ona mene utiče na pozitivno. Čak, evo, pričaju mi neki ljudi da sam sad skroz drugačije, da sam se i smirila u odnosu sa njom, da sam nekako istalo ženija kad sam s njom u nekom odnosu. Tako da, apsolutno neku ne vidim, ja neku promjenu je sada negativnu na meni, ja sam i od početka... Ovdje piše zašto psuješ i vređaš ljude da bi se dodvorila Bojani. Ne, dodvoravam se, ne dodvoravam se, apsolutno. Bojani, ne dodvoravam se nikome, takva sam, kakva sam, volite me, ne volite me, to je to. Munjez, zašto si imao priliku sad da uskočiš odmah? Da, nisam imao priliku. Čekajte, ljudi! Jednostavno, ja... Svoj stav. Naravno. Daj, molim te. Ne, znam ja na što misle gledalci. Pa biće, Miću sam tad čak i napušila kad je bio ponašanja. Ajde da se držimo pitanje. Što se tiče njenog ponašanja... Branila sam sve te stavove. Znači, nemojte sad da to... I kad je Janiša tamo napala... I Janiša sam napala isto. Znači, branila sam... I kad je za Bukilića bilo... Slađa, čekaj, i Munju sam napušila kad je Slađa bilo u pitanju. Znači, kad je Slađa bilo u pitanju, tad kad je skočio na krevet, ja sam muški došla i skočila na njega. Poenta priče da podsjećaš ovdje na Bojanu sa svim svojim stavovima i psovkama. Iste, ja li... Neće! Anđela, slušaj, ne ulazim u to... Tiše, ljudi! Ajde da čujemo njih! Ne ulazim u to što ti neko vređa porodicu, ja sam se osjetio prozvan, ja ti spominjem porodicu, ali ti ne vređam porodicu. Majku, oca, brata, nikad u životu. Ja, po meni ćeš biti najogavnija osoba od početka do kraja reality, jer to zbog toga što si uradila porodici. Da, ne da podsjećaš na Bojanu, nego kad žmurim kao da slušam Bojanu. Samim tim što meni kažete nešto možete reći ti moju porodicu. Evo ti sad normalno govorim, ne svađam se. Samim tim. Normalno ti govorim, svojim stavovima i psovkama, da, isto ko Bojana, što... To je tvoja sramota, ne znam zašto se tako ponašaš, ne treba ni da se pokriješ, da te drugi polivaju, ali treba da imaš neke svoje stavove. Nemaš svoje stavove, nemaš svoje ja. Ti si prvi pušač kuća, ti si prvi ovdje koji se uvlači ljudima ovdje. Ti si prvi koji bi jebo milicu. Bojana kada ustane, ona ustane izrevoltirana i kaže šta misli. A ti nju slušaš. Dobro si završila, ajde da ti objasnim ponovo. Ja sam ti navio kao najokoliju osobu zato što mislim da si... Dobro, ajde, evo kad završiš ja ću. Pa dozvoli mi da ti kažem, zato što sam u pravu. Ona kad ustane, ona kaže kako jeste, kaže onako kako se osjeća. Ti kad ustaneš, kažeš ono što ona misli. Tačka, kraj priče. Razumeš? E, pa to je pojenta što ona ne iznosi Bojana svoje mišljenje nego tvoje. Svaki put kada Anđela ustane, da nominuje, da bilo šta nabraja, sve su to njeno mišljenje. Moje ne. Moje ne. Tako da svaki put kada ona priča... Ja mislim da nije slučajno. Pušaš kurce i to svi koriste po kurce. Jeste, Slađo. Ne možda prepisujete to. Kad je bilo nominacije za Slađo, svi su rekli da pušaš Slađo. Argument je moje. Ja kažem, ogledalo je moje. Ništi koristite to. Vi ste pušači kurce i ja se ne dođem. Što Bojana kaže, ja ponavljam tvoje reči. Ne, nije imalo uopšte. Šta?
tobom vezi tako stavi tako mišljenje. Ne! Bile su nominacije i mišljenja iznosene i pre tebe. Ja danas sam te diza ovdje za krađe, se sećaš i pitanja reka za koga ono beše, o koju muškarac zaboravi sad? Da, Luka. Danas kad je bilo... Ti nisi znala da odgovoriš. O čemu pričamo? Kad sam rekla Bukiliću, kad je on mene vrijeđao, ja sam rekla bolje da je... Naravno da ne. Pa imala sam ja te, stvari, pa imala sam ja to. Udruženu sa slađom. Udruženu sa slađom iznosila slađeno mišljenje Bojanom slađu. Kako je počela sa Bojanom, iznosi Bojanom mišljenje. Danas kad je bilo komentaristanje parova... Evo da skratim pa da sedmo. Da skratim pa da sedmo, vidi ovako. Ja sam gledao, ja kao da sam vidio Bojanom. Ne možete svi. Ovako, ne treba da... Anđela, ne treba da dozvoliš da te gazi ovdje niko da sediš, ali treba argumentovano da odgovaraš, a ne da odgovaraš rečima Bojane i argumentima Bojane. A ne da si mene da učiš šta trebam da radim, čoveče Boži. Hvala lepo, rekao sam ti šta sam imao. Ti meni je daš savjet, sam sebi je daš savjet. Odjebi bre. To je to, trebaš nešto da kažem. Porodica uplela u reality. Njena porodica je bila jasno izrazila želju da ih ne upliče u reality. Ona je iznosila sve o svojoj porodici. Nije tako. Samim tim i Bojana ju priča. Nikad nisam iznosila nešto dok oni nisu bili. Ti si, brate, svoju porodicu uplela u sve to. Oni su te zamolili da ne pričaš. A sad ti skačeš me za ikakvog razloga. Pričaš ovde, evo i Bojana ti je pre neki dan to rekla. Nemoj da pričaš ljudima o tvojoj porodici. Evo, Bojana može da potvrdi da je ona sama iznosi stvari. Idi skini tu stomačinu, idi treniraj, razumeš nekako si ušao ovdje, glumiš nekog lažnog repera, vrate, skini taj kačke, da lepo istreniraj. Ti si sama upala svoju porodicu. Pa se te muva neka, devojka, jebi ga, nisam ti ja krivo što nisi nisak ima što niko ne želi, brate, gledaš što ličiš. Ja sam ovdje, nisam tamo, izvini. Brate, ono, tvoje papuče, aj molim ti da se prisuti. Uho, grlo, nos, očno. Slađa, ti to misliš isto, pošto si njena najbliža bila. Ona posle tebe nema najbolju drugaricu, osim, mislim, Bojane. Bojane kao devojku. Tiše! Jeste, ja sam non stop pričala o tome da je Anđela pokupila sve najgore od svoje devojke Bojane. Ona ovdje sad priča kako mi vređamo njenu porodicu. Apsolutno ne. Ova njena porodica se itekako oglašava. Mi njenu porodicu volimo, iskreno, ja non stop, da. Ali pričate o njima. Njena porodica se konstantno oglašava i onda zbog toga, naravno, kad dolazi hipotetička pitanja ili kada Darko dođe u pitanje novinara, tako nešto, logično da moramo da prokomentarišemo. Logično da kada njen otac izjavi da će ona ići sa njim od praga do praga mog Lakićevog i lepog Miće, da će moliti za oproštaj, ovo je logično da ću ja to da prokomentarišem. Tako da to nije uvlačenje generalno što Anđela sad priča kada mi njoj u svađi tako nešto kažemo. To je prosto normalno ovde. Naravno, Anđela je neko, ja nikada nisam, ja sam uvijek govorila da je mene Anđela ovdje branila, ona ima tu vrlinu da brani prijatelje, ja to jako volim, prosto zato što sam i ja takva, ali što se tiče ovoga, ovo mi se ne sviđa upravo sad što je rekla Munji. Znači, apsolutno reči Bojanine, znači nije sporno da se ona brani, da ona se svađa i to. Ja sam njoj čak i jednom u svađi, da se ona u svađi isto, kada je sa Janjušem, čekaj da kažem, kada je sa Janjušem se jednom posvađala, ona je isto rekla moje reči, kada sam ja rekla Janjušu za dugove, ona je opet to izgovorila njemu za svađu, jesi, kada sam ja rekla za Maju nešto, kada je on uradio to i to, onda ona isto to rekla. Tako da ona ima to u sebi. Ja sam joj par puta rekla, nemoj kad se ja svađam i kad govorim moje reči, nemoj moje reči izgovoriti. Slobodno se svađa kako god hoćeš. Tako da u principu to što Bojana radi, zašto sam ja rekla da je ona pokupila najgore moguće ankete negativne svoje devojke, to je istina. Evo, gledaoci upravo to sada. Malo mi to deluje mi monstruozno zato što nikada ovdje nije opsovala tuđu decu, nije opsovala tuđe majke. Kako oni vređaju na moju porodicu ako meni neko pomene? Nije te uvredila. Nije uvredila nikada decu. Nije Anđela nikada nije uvredila dete Janjuševo. Nije uvredila, ja se sjećam ovdje, branila sam od svih. Anđelu sam branila od svih kada je bila ta situacija, neću se vraćam. Ne interesuje me, uzmi, javi se za reč. Znači, znam da je ona nije opsovala ovdje 3 mjeseca. Ja mislim da sam u pravu, ti misli da si ti u pravu. Ja što se mene tiče, Anđela nikada nije opsovala tuđu majku, tuđu djecu. Absolutno, nikada se nije desila situacija da je se ona tako nisko svađala sa ljudima. Jeste se ona raspravljala s ljudima, to je istina. Ona je naduvavala ljude i tako dalje, ali nikada nije uvredila djecu i porodicu. Jedu govna, glupi su ko kurac, razumeš? Otkad je krenula sa Bojanom, pošto ljudi pušat kurca je Bojanina. Ajde, kaže sad. Pa jebem ti djecu i tako te nekada. Završiš u bolnici i to neke mizerije ispade. Da utera
uterava ona sa svojom devojkom, da uterava ona svojom devojkom u radu posle nama. Pa, tebi kad pominju porodicu, to nije vređanje, to je činjenica. Ne, to je činjenica koji su tvoji roditelji. Milane, to je činjenica koji su tvoji roditelji iznose svaki dan. To je lepo, svaki dan se ne nabija na nos, to nije uvreda, jel? To nju ne može da boli, jel? To nije uvreda nikako. A nije uvreda. To ona jedina, ti vređaš njenu porodicu, ovdje niko više. Okej, ako nije uvreda, okej. E tako, da znaš. Da znaš šta je uvreda. Zato su je tužili. Porodicu šparavalo je vređala Bojana, njena devojka. Njeni roditelji su tužili Bojanu zbog uvreda, a sad nešto rade, nemam pojma. Jer hoće neki karton da izvadi. Što si vređala. Koga? I tatu njenog i mamu. Sećaš ti šta si... Samo ja da tužim njih, što su mene ovdje vređali. Nema drugo. Oni tebe vređaju. Nema drugo. Ajde, obrati se. A u medijima ću sve da vidiš kako te vređaju. Pošto je, izvini, molim te. Znaš kako je nazivaju? Pa znam ja kako nju nazivaju. Pošto Bojana ovdje priča kako ona nije agresivna i tako dalje, ja smatram da jeste, zato što i tekako je ovdje pokazala agresiju. Ona prosto je toliko sujetna da ona ne može, kao što malo pripričao, recite mišljenje, komentarišete odnos. Pa danas komentariše Tamara TikTok koji nema lični sukup sa njom. Ja imam. Jesi me nju vređala? Ona! Halo, kako ti to pričaš? To nije istina. Dokaži ti nama da je vređala. Nisi vređala. Nisi vređala, ali... Skočila je. Ali si skočila. Pusti nas da kažemo. Evo, izvoli nas tuca da poredi to što je. Toliko od mene. Imaš pravo ti ni da tužiš. Imaćeš vremena. Cijelo leto dok se ja brčam. Ivane. Evo, ja sam saslušao Slađu, pa mi pade nešto na pamet. Nadam se da me niko sad neće prekidati. Nemam razloga da... Ti se... Ti si devojko poremećena skroz. Ja bi sad postao jedno hipotetičko pitanje. Tvrdim. Tužba! Važi. Tata, molim te. Sedam advokata imamo. Da. Bogati smo. Ja bi sad postao hipotetičko pitanje. Naprimjer, Slađi koja je trenutno ustala. Nisam još čuo Lakića i ostale. A što je toliko bole... Što ne, kad ima temu sa Majom, kao meni što sam malo rekao, što tako ne objasni je sa Majom probleme, nego ovoliko skače na Bojanu i Anđelu. Zato što su njeni roditelji došli ovdje i rekli da i stalo na izjave za Slađu, šalju poklone Slađi. Nisu joj dali, izvini Milane, nisu joj dali puno moće nikako. Ali ima pravo, tako ima pravo i neko bilo oko drugi. Samo ja da završim. Da ćeš ti da zoveš. Slađa ovdje je plakala. Slađa je plakala i tresla se kad je bilo s Majom. Da li je Maja, da li je Slađa, ko je šta pričao? Slađa ovdje je plakala i tresla se na taj konflikt sa Majom. Okej, idemo dalje. Samo još ovo da kažem. Apropo toga, sam čuo da su ti je vređali. Imaju to, sačekaj, to imaju pravo da urade zato što se tvoja porodica oglašava i bile presto. To apsolutno imaju pravo, to nemam ništa. Ali napad na, konkretno na Anđelu, čemu je problem da Bojana odbrani Anđelu? Ne vidim tu nikakav problem. Anđelo brani svoju devojku, ko ne ume da se odbrani, ima ko ume da ga odbrani. Ne vidim nikakav problem u svemu tome. Apsolutno ne vidim nikakav problem. Ali to nije pitanje. Ne, ja sam samo rekao šta sam... Idemo dalje. Pitanje za Anđela. Meni nije pitanje da bi odgovorio glupačo. Okej, hipotetički, koliko vas ima tamo WC? Ajde, dobro, ajde. Hipotetički, da je Anitina mama dala zahtev za razvod Anite i Matore, koji je tvoj komentar na to? Pa i to i treba da se završi. Mislim, gošto mi je završena veza, i to treba što pre da se završi i papirološki, gdje god to bilo, koliko god.